Čekaj, da će operaš sudove. Ako mi bude bolje, hoće. Bolje ti je, znači, ne svaki dan vrištiš. Bolje nemoj da obećavaš. A kako je to veze? Ima, to? Jest, ja ima svaki dan, pa ćeš sutra ću da perem, sutra ću da perem. Alo! Kaća, Kaća, Kaća. Ja da perem pesu sudova, kaća, ne. Kaća, četiri, Kaća. Nemoj da mi birate, Jano. Kaži rupu, opet. Pa to je kažu. Ne bih da li. Ajde, ja ću. Izvolite i da perem. Nećeš, ne lažeš. Ne lažeš. Ne lažeš. Evo, pokaži rupu, šta? Jel Anastasija ovo je losica, pa je ceo dan prala. Je osica ili imala ovako, svi drugačije reaguju. Neko ima alergiju, neko ne ima alergiju. Stavljala je prašak. Neko ima alergiju, neko ne ima alergiju. Ako mi bude bolje, vraću. Zovute u kuhinju. Zovute svi u kuhinju. Ne mogu, mene su pozvali ovdje. Bravo, bravo, govo neko.